Ja sam Dragan Majkanović, fitness instruktor ženskog kluba Oranž. Danas ćemo raditi jednu prezentaciju individualnog treninga sa koleginicom Miljanom Isailović. Prednosti ovog treninga su što se aktivira kompletno telo. U zavisnosti od treninga možemo aktivirati celo telo ili određene grupe, mišićne grupe. Takođe postoji aerobni, anaerobni deo treninga. Anaerobni se odigrava u ovoj fitness zoni. Koristimo sprave, slobodne tegove, prirodne oblike kretanja i svašta još po nešto. Aerobni deo se odigrava na traci i na kroserima. To je, možete vidjeti vamo. I to su u suštini odvojene dve celine koje se spajaju u jednu. Danas ćemo raditi prikaz jednog kružnog individualnog treninga gde se obuhvata celo telo. Miljana će demonstrirati prvu vežbu za pektoralis, odnosno grudni mišić. Ova vežba se zove potisak. I sad broj ponavljanja i opterećenje je u zavisnosti od godišta ili vežbača, od trenutne kondicije i ostalo, međutim, to je sve individualno. Sledeća vežba posle grudnog mišića prelazimo na leđa. Ova mašina se zove lat. Aktiviraju se, znači, aktivira se, znači, mišić trapez zajedno sa latissimusom. Miljana će vam demonstrirati kako to izgleda. Ok, ajmo dalje. Sledeća vežba, prelazimo na kombinaciju dve vežbe. Radimo vežbu za ramena, uradit ćemo, to su tri različite vežbe, znači imamo vežbe za prednje rame, sa čučnjem, idemo sa obe ruke. Obe. Znači, čučnjem u kombinaciji sa prednjim ramenom, gde se znači aktiviraju pored ramenog pojasa takođe i mišići nogu, zadnjice, što je u suštini devojkama najvažnije. Idemo na srednje rame, idemo u letenje. Druga vežba. Pošto rameni pojas ima tri mišićne grupe, prednje, srednje i zadnje rame, mora se odvojiti znači, na tri celine. Ovo je druga. I treća celina je sa čučnjem i razvlačenjem. U suštini, što je vežba kompleksnija i što se više mišićnih grupa aktivira u toku jedne aktivnosti, učinak na telo i na samu fiziologiju je značajniji. Sledeća vežba je kombinacija bicepsa i tricepsa sa steperom. Ovo prvo što vidite je biceps sa ubačenim, znači, podizanjem noge. To je u suštini nešto između kardija i treninga snage. To je za biceps, idemo na triceps, Miljana. Drugi prikaz je za triceps. Postoji milion kombinacija, međutim, ovo je samo ukratko kako to može da izgleda. Ovo je vežba za triceps. I s ovim smo otprilike obuhvatili gornji deo tela. Jedno što ćemo odraditi još, to su trbušnjaci i mišići za lumbalni deo leđa, koji su u suštini najjači nosioci kičmenog stuba i najvažnije vežbe što se tiče zdravstvenog dela, treninga. Sledeća vežba obuhvata kompletne trbušne mišiće. Znači, vidite kombinaciju gornjih i donjih. Takođe, trbušnjaci, ovo je samo jedna vežba od kojih milijardu postoji. Ajmo krenuti se samo na leđe da uradimo. Idemo izdizanje gore sve, celo telo. Ovo je za lumbalni deo, za najjači, znači, nosioc kičmenog stuba. Odlično. Sledeće vežbe su, znači, za noge. Ovo je samo jedan prikaz čučnjeva u kombinaciji sa iskorakom. Ajmo, kreni iskorak. I u suštini, sve ove vežbe što ste videli, ukratko obuhvataju celo telo. Međutim, znači, broj kombinacija, kao što sam već milion puta do sad ponovio, je ogroman, tako da ukoliko budete vežbali minimum tri puta nedeljno ovakvim tempom, izgledat ćete možda za jedno tri meseca kao Miljan. Ali to, naravno, sve individualna stvar i zavisi od vašeg truda i rada.